Znate kako, spolni drug, dug se računa sada ne u ciframa, nego koji je procenat BDP. I sad, slovenački je do pre 5-6 godina, kad je bilo aktuelno, kad se mislilo da država funkcioniše, hvalili su se da je 80% samo BDP. Znači, još uvek je rezerva kao da mogu da plaćaju, ali nakon toga se pokazalo da država ne može da plaća službenike, da je potpuno bankrot država, i tako da sada uzimaju, kažem, 2-3 puta godišnje se uzimaju novi krediti, i to sad niko ne, ja nisam video koliko je ukupno. Glory of our sons.